Ne, evo, onda imamo mlade osobe koje osnivaju neke medije, vode, okupljaju mlade ljudi, pružaju nam mentorsku, emotivnu podršku i kažu, mi možemo nešto da radimo, da promenimo, da pokušamo nešto da uradimo. Ja nisam nijednog trenutka rekla da su mladi proaktivni, ali sam rekla da nisu oni ti koji su pasivni, a i da postoji taj strah i nemogućnost gde se i kome obratiti. To je onda kada smo pričali o tome da li se nama neko javlja da piše za nas i to je ona floskula. Znači ti misliš da je sistem problem i da je sistem pasivan? Apsolutno. Pa i nepoznavanje toga ko... Ali kako će onda sistem se promeni ako niko iznutra ne krene? Ko će da promeni? Taj sistem neće samo od sebe se promeni, mora neko da ustane da ga promeni. Pa dobro, mislim, ne možemo idealizovati cijelu ovu situaciju. Mislim, jesi, ja se slažem, ali kako će, ako svi kukamo, sistem je loš, ko će taj sistem da promeni? Zdravo, ja sam Peđa, a vi gledate Iz klasa razgovor. Ovde ste želite da čujete nove ideje novih ljudi. Ljudi koji će s vama podeliti svoju priču, znanje i iskustvo i nadam se inspirisati vas da uzmete život u svoje ruke i postanete heroj svojih priča. Naš cilj je da postaknemo vašu proaktivnost i kreiramo zajednicu znanja. U okviru ovog mini serijala razgovora, posvećenih mladima, otvorit ćemo neke teme, vidit ćemo koje su pitanja i problemi, a daćemo i neka rešenja na ove probleme. Današnja emisija je posvećena mladima i medijima. U odgovore na ova pitanja pomoći će mi moje fantastične gošće koji imaju iskustva iz prve ruke. A oni su Tamara Urošević, novinarka i urednica portala Zoomer, Jovana Jović, osnivačica portala Youth Vibes, Jelena Darić, koordinatorka redakcije portala za mlade Mingle. Devojke, dobar dan, dobrodošli. Hvala što ste pristali da budete gošće u mom skromnom podcastu i da pričamo o ovoj zanimljivoj temi, nadam se veoma bitnoj temi. Prvo pitanje za vas sve identično i ono je koliko su i kako zastupljeni mladi u medijima? Pa evo, s obzirom da si nas tri pozvao ovde, mi smo mladi u medijima, izgleda da i jesu zastupljeni u medijima, sada ja mislim da to možda možemo podvući u kojim medijima pričamo, jel? Da li su to tradicionalni mediji, da li su društvene mreže, da li su to online mediji, da li je to osoba kao pojedinac ili pojedinka mediji, pa se tako i razlikuje zastupljenost mladih u medijima, a opet i podvući onu stvar da li su mladi koji stvaraju sadržaj ili o kojima se piše. Pa su to različite neke stvari za diskusiju iz mog ugla, mislim kao urednice portala koji je za mlade i na kojima rade mladi. Mladi tekako jesu zastupljeni u medijima i biraju teme i pričaju temama koje ih interesuju i približavaju na onaj način koji bi bio, kako da kažem, pitak, čitljiv, gledljiv upravo tim mladima. Ako ćemo se baviti političkim temama i aktivističkim temama, nećemo to raditi kao neke televizije ili tradicionalni mediji, već kroz neke kanale i pristupe koji su prijemčivi mladim ljudima. Tako da se vratim sad malo pesimistično, mislim da mladi nisu toliko zastupljeni u medijima, ali da smo na dobrom putu kod tome, zato što smo shvatili da nam trebaju, jer mislim da mladi su ti koji dižu revolucije, da li u medijskom sadržaju ili na ulicama, ali mladi su tu, da. Kako to je viđenje? Ja bih se usaglasila sa koleginicom i prosto želim da kažem da su zapravo mladi sada zastupljeni u medijima isključivo zbog njih samih. Dakle, ovde su tri mlade osobe koje su... Znači, mladi guraju mlade. Tako je, mladi guraju mlade. Ovde su tri osobe, mlade osobe koje imaju neki svoj portal, organizaciju. Imamo youtubere koji sami sebe guraju, sami sebe plasiraju, čime doprinose publici i prosto stvaraju uticaj na publiku. Tako da ima mladih, ali isključivo zbog njihovog rada. Što se tiče tradicionalnih medija, smatram da ipak mladi nisu dovoljno zastupljeni, a i kada jesu zastupljeni, kada se govori o njima, to obično bude kada neka mlada osoba postigne neki veliki uspeh, dakle neki profesionalci recimo, ili kada uradi nešto loše, što je jako često, pogotovo sada... Da su možda ti loši nekako... Zastupljeniji. Pogotovo sada, u vreme korone, kada se o mladima i pisalo kako ne vode računa o starijima, kako su bahati, kako prave, ne znam, korona žurke i slično. I ono što je takođe čest slučaj jeste da se mladi pominju u medijima u političke svrhe. Tako da rekla bih da mladi jesu u medijima, isključivo zbog njih i treba još da radimo na tome. Takođe, društvene mreže, možemo da kažemo da su sada i društvene mreže na neki način mediji
i tu se mladi dosta plasiraju, ali takođe postoji razlika kakav je taj sadržaj na tim društvenim mrežama. Vi što je sad zanimljivo kad pričamo, znači mladi guraju mlade u dobrom smeru i u dobrom smislu, a kad su tradicionalni mediji, onda ovi stari forsiraju, znaš, kao da smo mi nešto loši. Šta misliš, zašto je to tako? I kao mislim možda odgovoriš na pitanje, sam i palo. Da, naravno, to je hoću kažem da je baš nezahvalno ovako kada one tako lepo sve kaže. Ja se slažem sa njima, da. Pa ne tebi najbolje, ti zapravo ponoviš. Slažem se, da, u velikoj meri. Možda nisam toliko optimistična kada se radi o zastupljenosti mladih u medijima, pogotovo kada se govori o mainstream medijima, tradicionalnim medijima, gde ja mislim da svako od nas, ukoliko želi da odvoji vreme za neku nedeljnu analizu, može da vidi u stvari u kom procentu su mladi zastupljeni i onda ono što ste pomenule i iz kog ugla, da li su to znači neke vesti koje već prelaze na teren neke crne hronike, neki klikabilni, senzacionalistički naslovi koji mlade predstavljaju kao neke mlade delikvente ili su to, kao što je ona rekla, neka druga krajnost, neki uspešni mladi naučnici, mladi sportisti, geniji koje država nije stala da podrži sa jedne strane, ili su to neki mladi aktivisti političkih partija, pa su onda oni došli na neko, ne znam, otvaranje fabrike, postavljanje kamena temeljca ili pričaju o odlasku mladih iz Srbije. Mislim da tu ključnu ulogu da igraju omladinski mediji, ali postavlja se pitanje tih nekih fair ili nefair uslova da se oni probiju u tom svetu, uzimajući u obzir, ne znam, i način njihovog finansiranja i da li se ne finansiraju preko javnih konkursa ili projektno, što znači da oni možda mogu nekako direktnije i, da kažem, možda glasnije da pristupaju analizi neke teme. I slažem se da mladi guraju mlade, zato što mislim da svaka praksa pokazuje da je mladim ljudima stalo da čuju šta o njihovoj temi misle vršnjaci. Da li je to responsivan odgovor, ne znam, na gašenje studentske poliklinike, na studentske proteste, isterivanje mladih iz domova i tako dalje. Tako da u principu bih se složila sa njima i definitivno podvukla da ova analiza i komentari mogu da se daju iz dva ugla, da li su to neki tradicionalni mediji ili društvene mreže koje jesu mediji mladi. Mladi se najviše informišu u društvenim mrežama, ali naš zakon njih ne prepoznaje kao relevantne medije. Kako doći do tog većeg nivoa informisanja? Mislim, kod nas su tradicionalni mediji ono što većina ljudi prati, što dolazi do velikog broja ljudi. Kako da mladi, danas, mislim, svako je medijska ličnost za sebe, svako može da, kažem, preko društvenih mreža. Kako da ta jedna osoba dobije veću vidljivost? Kako da se nekako okupi? Šta vi mislite da bi to trebalo se radi da dođe do tradicionalnih medija? Jer možda ti ljudi koji gledaju tradicionalne medije, oni baš doživljavaju mlade kao loše i treba nam i njihova podrška nekako tih ljudi. Pa dobro, mislim da sad ja ne zalazim dalje od ove teme, tradicionalni mediji u našoj zemlji kakvi su, to nećemo da još previše zalazim, ali pitanje je koje populacije pratite televizijske, to jest televiziju sa nasilnom frekvencijom i tako dalje. Činjenica je stvarno da mladi ne prate tradicionalne medije, to je sigurno, prate da se informišu usput ako i mama, tata nešto gledaju, ali ono gde su oni jesu društvene mreže i neki drugi kanali komunikacije za koje mi možda ne znamo ili ih ne koristimo toliko i ukoliko želimo da mladi učestvuju u bilo kakvoj participaciji političkoj i angažovanju medijima ili šta već, moramo pronaći upravo te putevi i kanale komunikacije kako im se približiti i kako njima obezbediti prostor da se oni iskažu. I ovo što ste i vi spomenule, da, mladi se zloupotrebljavaju u političke svrhe. A mislim da je, kada kažemo reč politika, ona baš zvuči onako rezervisano i elitistički. I treba malo i dekonstruisati te pojmove. A mladi beže od politike. Da, ali zato što im niko nije objasnio šta je politika, nikom nije objasnio kako oni mogu biti politički aktivni i aktivne i na koji način oni mogu da budu upravo ono kako ste najavljivao i emisiju, proaktivni, šta oni mogu tu da rade. Oni kako mogu biti politički angažovani, a to ne znači da će sedeti u Skupštini i da će neko o njima pričati. Oni su ti koji će se zalagati da se studentska poliklinika ne ugasi, jer je to njihovo, a njima opet neko nešto gasi. Kako mladi biti zastupljeni u tradicionalnim medijima, ja nemam odgovor na to pitanje i mislim da možda i ne treba ni da
potežemo previše to pitanje, već da mi stvaramo neke nove narativi, neke nove priče, odnosno kanale komunikacije, kako će oni biti angažovani i na koji način će se oni informisati. A tradicionalne medije u ovoj državi treba ostaviti vlastima koje i vode. Jovana, šta interesuje... Da, mislila sam da se nadovežem na ovo, dakle, kako jedna mlada osoba koja želi da bude medijska ličnost, kako da pridobije publiku preko tradicionalnih medija. Pa mislim da je to zapravo pogrešan kanal komunikacije, zato što ako sam ja medijska ličnost sada, zašto bih se ja obraćala mladoj publici preko televizije, preko radija ili preko novina, kada mladi ljudi, moja ciljna grupa, zapravo ne konzumira tradicionalne medije. Tako da je najbolji način preko društvenih mreža, odnosno interneta, portala, web sajtova, YouTube-a i slično. Sad tu je jako bitno na koji način mi plasiramo taj sadržaj i kako se obraćamo svojoj publici. Tako da, što se tiče tradicionalnih medija, dakle, po mom mišljenju, to je pogrešan kanal komunikacije. Tradicionalni mediji treba da se obraćaju mladima kako bi starijoj publici približili mlade. Zato što mislim da zaista postoji trenutno jako veliki jaz između starijih i mlađih. U to smislu da se približe baš mladi, pošto mladi uglavnom za mlade znaju, ali kako da se približe to što mladi rade malo širom krugu ljudi ko ne pratite njihove medije? Mogu samo da se ubacim, izvini, da je sad mi je palo na pamet. Evo primjera, zašto nas, mi smo uspešne mlade žene koje rade u medijima, zašto nas niko nikad nije pozvao na neku televiziju da gostujemo i pričamo o ovome? Mislim će da kaže, zašto nas neko, prošli put slično rekao dečko, kaže zašto se ovaj razgovor ne vodi na RTS-u? Da, zašto se ovo ne vodi na RTS-u, zašto se ovo ne vodi na N1, zašto se ovo ne vodi kod Kesića, kod Ivanovića, kod tih medija i ljudi koji, boga mi, imaju uticaja kod mladih. Sada zavisi kako postavimo raspon godina, koji su to mlade ili šta već, ali evo, ja imam 24 godine i ja gledam Kesića. Znači, ja sam mlada osoba, spadam u tu grupu. Zašto onda neko od tih ljudi na televiziji ne pozove nas i kaže šta vi mislite o političkoj situaciji u ovoj zemlji, o problemu mladih i medija, o gašenju studentske poliklinike, o skidanju bilborda sa plućima, o pandemiji, o vakcinama, o dezinformacijama, fake news i tako dalje. I onda ako neko od mojih vršnjaka, vršnjakinja ili srednjoškolaca, srednjoškolki vidi mene ovako sa baby face-om kod Kesića u emisiji i kaže, ujebate, znaš, kao, vidi o čemu ona priča, šta može sve da se radi ovde. Eto, tako se može približiti tradicionalnim medijima, tako što će nas zapravo ljudi u tradicionalnim medijima prepoznati kao relevantne sagovornike i sagovornice. Da, upravo tako sam se ja osjećala kada sam pokrenula portal. Ja sam tada imala 16 godina i srednjoškolci, dakle, taj period između 14 i 18 godina, gde smo mi? Mislim, prosto postoje sada omladinski mediji, ali to su obično studenti i stariji. I tradicionalni mediji gde su potpuno stari. Dakle, taj period srednje škole, taj prelazni period, mene nigde nije bilo. Iz tog razloga sam ja osnovala portal. Da, da, možemo. Ne, htjela sam kažem upravo na konto toga što ona je rekla, ja mislim da iz tog razloga, iako se mladi najviše informišu na društvenim mrežama i baš je Komst radio neko super istraživanje pre 2 godine, mladi u medijskom ogledaju, gde su mladi rekli da u 90% slučajeva oni se informišu na društvenim mrežama i prosto i vidimo kako oni percipiraju sad i te društvene mreže i ne znam, Facebook i zašto sada mladi odlaze sa Facebooka, zato što dolazi neka starija generacija boomera koja im komentariše slike i prosto to njima više nije primamljivo, mislim oni se sada izmeštaju na neke druge izvore informisanja, ali ukoliko mladi žele da pokrenu neku promenu, imaju taj aktivistički duh, ciljaju na neku drugu grupu koje nisu njihovi vršnjaci, a to su nadležni organi, institucije i tako dalje, ipak taj prolaz treba da ima u tradicionalnim medijima zato što se tu prosto nalaze ti akteri. Sad, kako se to postiže, ja verujem da postoji rješenje, samo u pitanju otvorenosti, da li, mislim, zašto ne postoji, ne znam, omladinska redakcija na televizijama sa nacionalnom frekvencijom, zašto je to, znači, sadržaj za mlade, nije isto što i sadržaj to što ona reka za malu decu, mislim, prosto tu se postavlja i sad pitanje te cenjene novinarske profesije, koliko oni žele u stvari time da se bave, kako... Zašto morate prekiti, samo mi ponovite, zašto se, ukratko samo, zašto je kod nas kada neko kaže novinar, a on je novinar, a on je novinar, to loša konotacija?
Pa ja pre svega mislim da to ima stanje sa slobodom, ima veze sa slobodom medija i stanjem demokratije u Srbiji. Mislim, prosto izveštaj Freedom House nam govori da je naša sloboda govora i medija na zastrašujuće niskom nivou iz godine u godinu i prosto... Da li je moguće? Da, za ne poverovati i mislim da sa jedne strane imamo ambiciozne mlade ljude koji se medijski opismenjavaju u tom smislu, mislim, ja uvek insistiram kad god pričam o ovim temama na što ranije medijskom opismenjavanju mladih, kako mladi ne bi bili samo, ne znam, nemi konzumenti tog sadržaja kojim se servira, nego da mogu kritički da promišljaju šta su neke fake news, a šta neke relevantne informacije koje dolaze do njih. Znači imamo studente i studentkinje novinarstva, sa druge strane imamo mlade novinare i novinarke kojima, da kažem, ne znam, etički kodeks profesionalnog novinarstva i nezavisnog izveštavanja ostaju u senci zarad politike medijskih kuća koje rade, koje su, ne znam, možda neki provladini mediji i tako dalje. I onda, mislim, pogrešno je izjednačavati u stvari te osobe i pre svega tu profesiju. Mislim da je jedno od rešenja da se ti tradicionalni mediji otvore ka mladima, da im pruže neki mentorski proces koji će mlada novinara i novinarka da dobije kada dođe u redakciju, jer mislim, isto kao što se ne očekuje od pravnika ili pravnice da zna sve stvari kada završi fakultet, tako isto ne treba i očekivati od neke mlade osobe koja želi da se bavi na ovaj način ili ono što ona sama rekla kroz YouTube. Mislim, ja sam sad malo odužila, ali hoću da kažem da postoje i ti načini, da li je to, mislim, ta vrsta nekog građanskog novinarstva koji nam otvaraju društvene mreže, zato što danas, eto, mislim, prosto nikad nismo imali lakši način da zadobijemo neku pažnju javnog mnijenja sa jedne strane, sa druge strane tu je taj pregršt informacija i postavlja se pitanje koliko su te informacije relevantne na društvenim mrežama, ko je tu sad akter koji može nešto da kaže, ko ne može nešto da kaže. Mislim da je YouTube i nastao kao neka platforma koja će mladima da pruži, ne samo mladima, nego tu neku potporu za neki razvoj bez neke finansijske podrške i mislim da naša YouTube scena je među najjačima u regionu. Mi imamo, ne znam, 50 uspešnih YouTubera, ne znam, njih sigurno 10 ima preko 1 milion pratilaca, tako da ni to ne bi trebalo zanemariti. Znači treba neka vrsta edukacije mlađima, a novinarima treba neka vrsta mentorstva. Pa da, ja bih to tako rekla, edukacija. Se vi konsultujete s nekim sa starim kada kreirate sadržaj ili imate sami kreirate sadržaj ili imate neku vrstu? Pa, mislim, ovo je baš super. Ja sam i kad sam gostovala isto u jednoj emisiji baš pričala o tome kao šta je ono što fali mladima u novinarstvu, kad počinje da se bavim novinarstvom, prvo nisu nužno, i to svi znamo i složit ćemo se, nisu nužno svi novinari i novinarke, oni koji su završili studije novinarstva. Novinarstvo je zanat, prosto koji se uči i šta više, ja poznam mnogo više dobrih novinara i novinarka koji nisu završili studije novinarstva, tako da to apsolutno nije. Da, tako da to je do te etike i kodeksa o kome pričamo. Novinarstvo je u Srbiji, mislim da je i na Balkanu generalno pežorativno značenje, kao ti si novinar. Ako si novinarka, pa ti nemaš šta da radiš u životu. Ti si možda samo lepo lice, možda čak nisi ni to, nego eto nemaš šta da radiš u životu, pa se baviš novinarstvom, a onda moramo da podsjećamo zapravo ljude da novinarstvo, izvinjavam se, i ljudi koji su u novinarstvu rade u interesu javnosti. I to je ono što mi radimo. I zato je novinarstvo bitno. Hoćeš da saznaš šta se dešava u državi, saznaćeš od nas. Jer društvene mreže jesu dobra platforma, ali su i oni podloga za dezinformacije. Moraš imati dobre novinare, novinarke i medijske kuće koje će ti plasirati te dobre informacije, to jest, kad kažem dobre informacije, mislim na prave, proverene, objektivne, etičke, profesionalne i tako dalje. Tako da, što se tiče, da, i YouTube scene, tako da, to je sad i drugi problem, zato što ti ljudi su opet počeli kao mladi da prosto budu atraktivni, dobijaju svoju publiku, oni nisu nužno novinari, oni su postali mediji za sebe i tu je sada veliki problem kada govorimo mi iz ove profesionalne perspektive, oni su mediji za sebe, oni ne govore iz te perspektive informisanja javnosti. Imamo mnogo kršenja, nekih stvari sa tim i zato je dobro što imamo, ne znam, i KOMS i sve neke ostale organizacije koje pokušavaju da, ako su nam sad YouTube i TikTok
glavni kanali komunikacije i zabave, i informisanja i svega, znaš, evo, vidjet ću kako ću ja zumerski da pokušam da kroz TikTok plasiram neku informaciju. Ako će to da dođe do polovine srednjoškolaca u Srbiji, otići ću na TikTok, koja ne znam, da instaliram TikTok i kao plasirat ću tu informaciju da bih im pokazala to bude. I mislim da je još jedna zabluda šta mladi interesuje i da li se interesuju za medije, politiku, aktivizam i tako dalje. Interesuju se i tekako, mislim, ja to znam na svom primjeru svoje, to jest naše redakcije, i tekako se interesuju. Da li imaš 17 godina ili 37 godina, nisu presudne godine, presudne samo prosto nečije interesovanje i šta ga to vozi, šta ga interesuje, i to isto treba demistifikovati, prosto mladi interesuju te stvari, mladi interesuje sutra kad odem na fakultet u kom ću domu biti, u kojoj ću studentkoj poliklinici lečiti i šta mi se dešava sa vestima i zašto je neka žena silovana, zašto je medij ovo ovako preneo. I to mora demistifikovati. Mladi nisu budale, prosto. Njih interesuje stvari, samo im niko nije to stavio na pravi način. Čime se vi vodite kada kreirate sadržaj? Jer mislim, to je meni kao i pošto ja kad kreiram sadržaj, da li ljudi vole ono kvalitetno, što je dobro, edukativno, ili vole ono što je zabava i što će da ih zabavlja i to je to, da tu će dobiti više lajkova i onda kao u fazonu, to je takav je narod, oni više vole ovo. Sad, da li oni vole to zato što nema kvalitetnog sadržaja ili, stvarno mislim, kako vi... Pa mislim da je to više kombinacija, dakle, i edukativnog dela i zabavnog dela. Prosto, jedan portal smatram da treba da ima oba. Mislim, zabava više mislim ono kao neki clickbaitovi naslovi i tako. A ne, to nije zabava. Mislim, ja to prosto ne računam kao zabavu, ali dobro, to je u suštini skretanje pažnje, jedna manipulacija. Mislim, kad kažem, sadržaj koji je u osnovi kao edukativan, ali koristi taj clickbait otprilike. Meni je to, malo mi ne znam na linije, kao da ne znam geografija, istorija, matematika, tako neke za široke narodne mase, a pišeš kao clickbait, ko nećete verovati. Foto plus video. Pa da, samo što nije politika da nema dešavanja, nego su tako... A dobro, to je zato što postoji pregršt medija i sad se ti mediji snalazi. Mislim, ja ne opravdam clickbait naslove, ali i kada si u uredništvu i kada radiš neke stvari, moraš da smišljaš i strategije kako privući publiku i kako tu vest koja je dobra, edukativna, zabavna, atraktivna, šta god, kako privući ne napisati, danas smo bili u emisiji. Dobro, zašto me to interesuje? Ja moram da osmislim sada naslov koji će da te privuče, da ti uđeš u tu vest i da dobiješ taj sadržaj. Ali da pišemo, popila je čašu vode, nećete verovati šta i se desilo. Naravno, šta je rekla Peđa? Ali ja mislim da se sve tri slažemo da mi stvarno ne padamo te stvari. Mislim, i ja se čitam te stvari što meni... Ja mislim da mi ne padamo, ali mnogi ljudi... Ima ko pada, da. Ali ne mladi. Ali i... Pazi, to je jako veliki problem. Ja mislim da je... Mi svi krećemo u jednom krugu ljudi. I znaš kao to i za politiku, i za, mislim da je to čak i Nikola rekao i ovako, niko nas neće pasti, ali neko pada, znaš, kao nemoguće da odjednom ona ima toliko, ova ima budala toliko glasova, ova toliko clickbaitova, znaš, kao neko to ima, to ne znači što se mi ne krećemo s tim ljudima da nema se neko... U suštini... Izvoli. Ti su umiro. Ja se slažem. U suštini svaki novinar želi da njegov naslov bude atraktivan jer to je, dakle, prvi ulaz u tekst. Samo velika je razlika kada je naslov atraktivan i nema nikakve veze sa tekstom. Ili je prosto jedna dezinformacija, jer to je zapravo clickbait. Atraktivan naslov ne mora da bude clickbait. Atraktivan naslov je takav, zanimljiv je, privlačan je i prosto u vezi je sa sadržajem ispod. A clickbait naslovi su prosto jedna vrsta manipulacije kojom raspolažu mainstream mediji iz prostog razloga što njihova strategija je takva da oni žele što više vesti tokom dana, što više plasiranja. Prosto oni nemaju vest. Njima je vest samo taj clickbait naslov, ispod toga je tekst koji se verovatno provlačio kroz 3-4 teksta tog dana, samo da bi imali što više sadržaja. I neka eksplozivna fotografija koja obično prati tu vest. Ok tekst, to je svaki ok sadržaj, da bude clickbait naslov. Pa nije. Ja mogu sam da kažem nešto. To mene interesuje. Ne, htjela sam da kažem da mislim da to što si rekao da se mi svi krećemo u istom krugu ljudi, da možda i tako nemamo jasnu sliku šta se dešava, na primjer, u manjim lokalnim zajednicama širom Srbije. Ili pa dobro, da, mislim, uglavnom omladinski mediji su skoncentrisani na tu lokaciju gde rade. Znači, pretežno je to Beograd, razumljivo glavni grad, ima najviše i dešavanja i kulturnih manifestacija i svega, ali
mislim, ja dolazim iz malog mesta i osim lokalne radio stanice ne postoji ni jedan medij koji analitički pristupa nekim problemima, a gdje su onda tih položaja i prava mladih, mislim, u lokalnoj zajednici. Mislim, s tim u vezi, baš bih htjela da pomenem inicijativu koju radi Lokal Press iz Kragovica, oni imaju onaj za sadržaj za mlade, projekat, i mislim da je više takvih inicijativa može da doprinese, na primjer, rešavanju ovog problema. To sam htjela da kažem i htjela sam da kažem ono čime se vodimo kada kreiramo sadržaje, na primjer, mi konkretno u Minglu. Mingl je portal Beogradske otvorene škole koji je nastao 2007. godine i bio pretežno orijentisan na informisanje srednjoškolaca, ali potom nekako se vidjelo da se tu interesuju neki stariji i mladi ljudi, pa smo se više okrenuli informisanju mladih generalno. Mislim da mladi, složila bih se sa njima, konzumiraju sadržaj tog nekog zabavnog karaktera, ali i edukativnog u smislu, ne znam, koji će fakultet da upišu, kakvu tu podršku mogu da dobiju i da ih zanima šta drugi mladi ljudi misle o nekom problemu. Zato, na primjer, mi imamo rubriku koja se zove Mingle intervju, gde sada naši dopisnici i dopisnice, mlade osobe, rade intervju sa nekim mladim ljudima koji su uspešni u toj njihovoj profesiji ili imaju neku dobru priču koja interesuje druge ljude. Tako da, mislim, i to je ono što takođe prolazi, jer je napisano neka omladinskim rečnikom, puno je, ima dosta zanimljivog sadržaja, vizuelno, mladi su sad vizuelni tipovi, mislim, i kad scrollujemo kroz vesti, mi se manje od sekunde zadržimo na nekoj vesti. Upravo zato smo pričali o tim zanimljivim naslovima. Znači, moramo ih privući na neki način i baš zato mislim da, sad bih se vratila na ono što sam rekla na početku, tradicionalni mediji treba da oslušnu šta je to što mladi žele da čuju i na kakav način to da im predstave. Da li, ne znam, skratiti te kolumne, prilagoditi video sadržaj društvene mreže na koje se plasira, da li je to do 30 minut za Instagram, 2 minuta za Facebook ili tako nešto. Mislim, treba ići u korak sa tim stvarima. Šta bih ti rekla sad, Tamara, kakav sadržaj interesuje mlade? Da li je to nešto što se trenutno aktualno dešava ili ima neke univerzalne teme? Šta vidiš ti posao u tvojeg portala? Kako se ti vodiš kada kreiraš sadržaj? Da, pa naš sadržaj i to kako se mi vodimo jeste, prvo, ja sam urednica portala, ali mi kreiramo sadržaj. Ja nisam, boss i to ćeš da pišeš, nego upravo zato što je tu diverzitet i mladih i njihovih interesovanja. Tebe možda ovo interesuje, ja nisam čula za ovo, ali ajde da pišemo, jer očigledno ako tebe interesujuće, ne znam, koleginice na tvom fakultetu, pa hajde da vidimo kako će to ići. I upravo što su i oni rekli, nema tu pravila, oni će čitati i šta je neko obukao na dodeli Oskara jer im je zanimljivo, ali će i čitati šta se desilo na protestima i zašto je neko pretučen i tako dalje i tako dalje. Sigurno da se prate atraktivne vesti, to je ono što je iz moje atraktivne, mislim, aktuelne vesti, to je ono što je sad iz moje prakse viđeno. Kad god je neko sad početava dešavanje i kada se o tome izvesti, jer treba o tome da se izveštava, to se zaista proprati baš dobro, jer upravo kao što si ti rekla, vizuelni su, upravo im treba naći dobru fotografiju, dobar naslov, a da nije clickbait. A clickbait naslovi, to sam htjela da se nadovežem malo pre, se koriste to u mainstream i masovnim medijima jer oni od toga zarađuju, oni zarađuju od klikova, mi ne zarađujemo od klikova prosto i oni, dalje ne opravdavam, ali oni se snalaze na sve načine da to uradi, prosto postoje ljudi koji će kliknuti i oni će stvarno zarađivati od toga, oni imaju oglašivače u tim tekstovima i povezivanje foto-video sa sledećim tekstovima i tako dalje. A kada pričamo o našim omladinskim medijima, samo pružite mladima ono o čemu žele da čitaju. A to znači, ja ću želeti da čitam o tome i šta je, nemam pojma, Jennifer Lopez obukla na nekoj dodeli, ili ću želeti i da čitam zašto me neko uskraćuje to pravo da se lečim besplatno u gradu u kome studiram, šta se dešava, eto, ne znam, protestima, ne znam šta se sve izdešavalo previše, šta se dešava sa ovom Telegram grupom, šta se dešava sa školom Mike Aleksića, šta se dešava sa mojim vršnjacima i vršnjakinjama, da li moja baba može da se vakciniše jer nam država ne daje nikakve informacije, da danas radi neki kafić ili ne radi, ništa mi nije jasno. Ja mislim da postoji stvarno kod nas svih mashup sadržaj, pogotovo ako su mladi osvešćeni ono što smo i pričale,
ako se radi na razvoju kritičke svesti i medijskog opismenjavanja, a to je ono što je bitno i ja mislim da se svi zalažemo da nam treba medijska pismenost u srednjim školama. A šta znači po te medijske pismenosti? Medijska pismenost je neprestano razvijanje kritičke svesti. Mislim, ja neću nikad biti, ja do kraja života ću se medijski opismenjavati. Znači, kritička svest je non-stop razvija i to ja znam kad sam radila kao trenerica na temu medijske i informacione pismenosti, sada kad pitaš mlade, a šta vi gledate, šta vi čitate, koja je sadržaj, niko nikad neće da ti kaže da je pogledao ikad u životu Informer. I ti pitaš, a što? Mislim, evo, kod mene, baba i deda, na primjer, imaju na stolu Informer. Ja kad vodim svoju emisiju uređivanja, moram da pročešljam sve tablide da vidim kakve su sve nebuloze pisali. I onda im moraš objasniti, kritička svest i medijsko opismenjavanje jeste upravo konzumacija različitih sadržaja, kako bi ti mogao da selektuješ pravu vest od lažne vesti, dobru vest od loše vesti. Ali kako oni to urade? Mislim da ljudi dosta... Edukacijom. A toga nema, toga manjka. Edukacijom i to tako što ćemo zainteresovati ljude na pozicijama moći da uključe mlade u neke sadržaje, tako što ćete nas pozvati na RTS-u da pričamo o ovome, razumeš? RTS, tako da, mislim, problem je to, obrazovanje. Nisu problem mladi, ja stvarno stojim iza toga da problem mladi nisu. Ja mislim da moje sintakse obrazovanje i kreativnost će spasiti svet. Pa, ajde da ja ne zauzimam. Tako je. Šta mladi čitaju, u suštini, često me pitaju, dakle, šta to interesuje, ne znam, srednjoškolce ili mlađe studente, što je različito od ostatka? Apsolutno ništa. Mislim, šta se to promenilo, recimo, dakle, mlada osoba je od 15 do 35. Šta se to odjednom u 36. godini promenilo da hoće nešto drugo da čitaju? Dakle, apsolutno iste teme, samo su drugačije obrađene i drugačija je ciljna grupa. Dakle, omladinski mediji se, dakle, pišu o poliklinici, oni se u tom trenutku obraćaju mladima. RTS piše, to jest govori o poliklinici, oni se obraćaju starijima. Prosto, obraćanje je drugačije, ali teme su apsolutno iste. Takođe, primetila sam da zapravo mladi jako vole kod omladinskih medija što mi obraćamo pažnju i na mlade amatere, dakle na neko ko se tek sada probija, oni za koje prosto nema medijskog prostora u mainstream medijima. Mi im pružamo taj prostor i onda prosto oni stvaraju poverenje u nas i na taj način mi smo ih pridobili i oni se nama konstantno javljaju, zato što su sigurni kod nas. Oni znaju da ih mi nećemo odbiti, prosto su oni naša ciljna grupa. A što se tiče edukacije, sada su pre godinu, dve, uveli zapravo predmet jezik, medije i kulture, koji se bavi medijskom pismenošću, ali naravno tu dolazimo do novog problema. Dakle, ko drži taj predmet? Taj predmet drže profesori koji prosto imaju manjak fonda časova. Kao za građansko vaspitanje. Tako, kao za građansko vaspitanje. Osnovni srednji kako? To je srednja škola. Tako je, dakle, to je kao za građansko vaspitanje koje drži čas, dakle, ne znam, profesorka engleskog jezika, profesorka geografije, prosto... To nisu ljudi koji su se usko specijalizovali za građansko vaspitanje, za ljudska prava i slično. Dakle, tako za jezik, medije i kulture to najčešće vode profesori srpskog jezika, a srbisti prosto nisu novinari. Postoji jedna velika razlika. Jeste da jedan srbista i jedan novinar treba da ima kritičku svest, ali prosto usmerili su se na drugačije stvari. Tako da jeste, ima pomaka, ali ne u toj meri u kojoj bi zapravo i trebalo da bude. Ja se slažem s pa u principu da, mislim da je bitna ta responsivnost u odnosu na neka aktuelna dešavanja. Mislim da su to tekstovi i objave koje imaju veću vidljivost, zato što, kao što sam rekla, mlade zanima da čuju nešto iz nekog drugog ugla i omladinskog rečnika, tako da mislim da je ta responsivnost u odnosu na neka goruće teme bitno, jer opet prosto mislim, mogu da dam primer, nedavno sam radila neke radionice sa studentima i studentkinjama FON-a, gde smo radili sada neke studije slučaja, kreiranja medijskih kampanja i tako dalje, gde uložiti novac, oni prosto ne razmišljaju o tome, mislim da se okrenu štampanim medijima, mislim, niko sad od njih, nažalost, ono neće da ode sad sutra i da kupi Danas i da vidi šta se to izdešavalo u tom smislu, jedino ako sedi negde u nekom lokalu pa mu je tu pri ruci, ali prosto
Mislim da u tom smislu, opet mogu da kažem iz naše perspektive, ono što mladi žele da čuju jesu i, na primjer, neki aktuelni konkursi za prakse, za zapošljavanja, za posao, neke kreativne radionice za mlade, jer će time uštediti vreme nego nekom pukom pretragom šta je to ono što odgovara njihovom zanimanju. Da, htela sam samo da se nadovežem za ovo, to je također jako veliki problem u manjim sredinama. Dakle, nekako u Beogradu postoji puno praksi, puno radionica, ali kada govorimo o ovim manjim lokalnim sredinama, pa čak recimo i Niš, odakle je zapravo i potekao Youth Vibes, mi smo vidjeli taj problem da nema dovoljno medija koji nas informišu o nekim događajima, radionicama, praksama, stipendijama i slično. Dakle, ja sam često u srednjoj školi čula za neki događaj tek nakon što se to desilo i onda su mediji onako čisto informativno u par rečenica govorili o tome. Ali pre toga ja nisam imala izvor tih informacija. I baš iz tog razloga mi često pišemo o takvim vestima, baš iz tog razloga to što mladi to i tekako žele. Oni žele da čuju te neke stvari, žele da ugrabe to, samo, eto, možda nisu dovoljno edukovani da znaju koji mediji zapravo plasiraju takav sadržaj, ali kada čuju, često se vraćaju nama jer prosto znaju da ćemo mi pisati o tome. Ali se tu onda, mislim da se nadovežno postavlja pitanje i toga koliko ti kao predstavnica redakcije moraš da uposliš, ne znam, i raznih dopisnica i dopisnika i finansija i svega toga i koje su to neke nejednake pozicije moći za publiku sa kojoj se obraćaš. A da li vam se javljaju neki, to mi je tisme bila inspiracija, neko ko bi možda hteo da plasira svoju vest, da li se javljaju mladi koji bi hteli da pišu za vas i šta je ono što oni vole da budu kao vaši dopisnici, možda, šta? Pa zapravo mi smo se tako i proširili. Moja ideja je bila da mi budemo lokalni portal, dakle niški portal, srednjoškolski. I tako je bilo jedno godinu dana, mi smo pobedili na Superste takmičenju i onda smo se proširili na Vranje i na Leskovac i Kragujevac. I tako mic po mic, malo po malo, nama su zapravo počeli da se javljaju ljudi, to jest mladi iz Beograda, i srednjoškolci i studenti, ne znam, Beograd, čak i bilo je i Bosne, Crne Gore, studenti koji su recimo sada u Sloveniji. Tako da oni su se nama javljali i baš iz tog razloga smo mi odlučili da to više ne bude lokalni portal, već nacionalni portal, dakle koji piše za mlade. Tako da javljaju nam se i da pišu za nas, a počeli su sada baš onako intenzivno da nam se javljaju tako da nam nude neku vrstu saradnje. Ja sam umetnik, želeo bih da plasiram to i to i to. Ja sam sportista, pošto imamo sada seriju tekstova o mladim košarkašima, juniorima. Jedan dečko mlađi nam se javio jer je video da često pišemo o mladim uspešnim košarkašima. On je košarkaš, javio nam se jer je želeo da ispriča svoju priču. I na te stvari sam najponosniji zato što su se mladi, prosto osetili su se sigurno, stekli su poverenje u nas i žele da sarađuju sa nama. Tako da, eto, dakle, javljaju nam se i za novinare i ovako da pišemo njima ili oni imaju neku vest u nekoj su organizaciji, prosto smatraju nas relevantnim omladinskim medijima. Da, pa da, tako je situacija, mislim sad da ne držim, sve si rekla, mislim da je to i situacija i za Mingala i za Zumber svakako. Vaš medij, vaša platforma je dobra za to i to što ja hoću da plasiram ili o čemu hoće da se piše, da li možemo. Hvala na poverenju, hvala vama, hajde da vidimo kako se to slaže sa našom uredničkom politikom i onim čemu pišemo i zapravo u 98% slučajeva to ispadne zaista sve kako treba i to je to. Da, najponosnije smo, ja mislim stvarno na to kad ti neko pokloni to poverenje i kaže ja mislim da je tvoja platforma dobra za ovo što ja želim da plasiram jer te prepozna, jer vidi da je to nešto dobro, tako da mislim da i Mingle ima tu situaciju sigurno sa javljanjima, da. Jeste, da, mislim i to ono što si pomenula i malo pre, mislim da je ta raznovrstnost plasiranja sadržaja u smislu koje teme obrađuju upravo zasluga mladih ljudi koji se bave različitim temama. Mislim da
imaju tu slobodu da ukoliko žele da pišu na neke posebne teme koje ih interesuju, dobiju neke povratne komentare od nas ili ako žele da na ovaj način samo stiču neka svoja znanja i veštine koje nisu mogle da stiču u formalnom obrazovanju, mi smo tu da im ponudimo, da ih usmerimo na koji način mogu da razmišljaju i mislim da je to važno što su oni proaktivni i što ih zanimaju neki povratni komentari u smislu kako da konstantno unapređuju svoja znanja. A još šta je bitno zapravo zato što su u fazonu, ja toliko imam želju da ovo kažem, a nemam gde, dajte mi prostora. Ja sam imala tih situacija kada su bile te neke ozbiljne neke teme, da mi se stvarno javljaju ljudi koji su, ne znam, u doktorskim studijama, ja hoću ovo da napišem, da izađe negde, nemam prostora, jel mogu kod tebe, mislim kod tebe, na Zoomeru, tako dalje, jer postoji želja da ti neke informacije izađu, ali nema prostora. Na našoj medijskoj sceni nema prostora i onda smo mi tu koji kažemo da, hoće. I bit će sve kako treba, profesionalno i etički, evo izvoli, plasiraj svoj sadržaj ovde. Bićeš dopisni član, članica ili kako već. I to je bitno, to kao imaju želju da im se glas čuje. To je meni najgore kad sam pričao s jednom devojkom, nešto sam pričao, ona rekla kao hoće da piše, rekla pitam kao što ne pišeš, pa kao nemam gde i strah me da kažem. Znaš, kao meni to bilo baš onako heavy kad je rekao da ne sme da kaže strah i da kaže to što ona hoće da kaže. Da, pa mislim da može se i ovim našim portalima, mladih za mlade, malo i pa nisu predrasude. Imati strah nije predrasuda. Činjenici da imamo strah. Mislim, ja nakon 3 meseca od osnivanja portala Zoomer dobijam prve pretnje. Naša redakcija podnosim krivičnu prijavu, tako da zaista nisu nerealni strahovi i ugrožavanje bezbednosti i atak na naš rad i naše novinarstvo. Ali to što ona kaže kao i da je strah, to je činjenica zato što su mnogi mediji pod kontrolom. A ono što mi radimo sa našim portalima, sad izvinite, pričamo u naše ime, ali to je to da pružaš tu podršku, da upravo kažeš ma samo neka se tvoj glas čuje i imaćeš podršku od nas i imaćeš podršku cele redakcije, ekipe, ne znam, udruženja novinara Srbije, mislim, oni su jedini koji išta rade pored UNS-a i REM-a koji ne rade ništa i tako dalje, mislim, ja sećam kad sam podnosila tu krivičnu prijavu, pa ja ne znam da uopšte neku UNS-u čita mail, kao neću ni pokušavati UNS-u da šalje mail i tako dalje, i to je ono što razbijaš predrasude i stereotipe. Okej, postoji realan strah baviti se novinarstvom u Srbiji, ali evo ti prostor i evo ti neko ko će da te štiti, da ti pruža i mentorsku i emotivnu podršku. I to je bitno. Mislim, ja nisam psihoterapeutkinja, nikome u redakciji, ali dobit ćeš od mene mentorsku i emotivnu podršku, jer je to ono što se ne pruža mladim novinarima i novinarkama. Ni u fakultetu nikada peku zanat, tako reći. Znači, ja moram da znam da li si ti okej sa nečim. Novinarstvo nije uvek prijatno, ali moram da znam da li si ti okej sa nečim. Mi smo imali slično iskustvo, doduše nije bila pretnja, ali pisali smo o abortusu i zakonu koji je donet u Poljskoj, gde mi smo pitali mlade šta vi mislite o tome. I to su bile kao story ankete gde smo imali par pitanja o tome šta mladi misle o tome, da li treba doneti taj zakon i u Srbiji. Prosto bila je jedna tako malo delikatnija tema. I došlo je do brigadiranja. Brigadiranje, odnosno kada su Facebook stranice, Instagram stranice, da kažem desno orijentisane, objavile naš portal i zvale ljude da svi oni glasaju, u komentarima su pisali svašta nešto, onda našli su mene, pošto mi često tagujemo novinare, i onda svakome pisali, ne znam, na našim postovima, na našim fotografijama kako smo mi takvi, zato što se zalažemo za abortus, što uopšte nije bilo naše mišljenje, to je bilo u tom trenutku mišljenje naše publike. Ali, eto, prosto i kada želimo da iskažemo to mišljenje, opet pojavit će se neko ko je protiv i napadat će. Tako da i u tom segmentu, da kažem, postoji neka vrsta opasnosti. Su bili pojedinci ili grupe koji su napisali? Dakle, to su bile Instagram stranice koje su zvale svoju publiku da idu na naš portal i da tu pišu sve ono što oni smatraju da je tačno, da je korektno i tako. U suštini, to je sada neki novi termin, brigadiranje, kada se lančano šalje publika. Da.
Pa, mislim, sad kada se radi o toj nekoj slobodi izražavanja, mislim, konkretno u omladinskim medijima, mislim da je sa jedne strane to u stvari kao neki mač sa dve oštrice, jer vi imate tu slobodu kreiranja sadržaja koju nemate, mislim, zbog nekih kao što imaju i drugi portali koji se javno finansiraju, pa u tom smislu ne stoji neko ko vrši pritisak kakav ćete vi sadržaj da plasirate i često ti, mislim, zaposleni u takvim redakcijama podležu pritiscima što cenzure, što autocenzure, mislim, kreiranja sadržaja prosto znaju da neće da pišu nešto što neće proći. Sa druge strane, da, mi možda imamo tu slobodu i mladi imaju tu slobodu da kažu svoje mišljenje, ali sa druge strane, mislim da je dobra strana toga što je sada to tržište postalo otvoreno za veliki broj aktera, ali u toj hiperprodukciji sadržaja i svega ti moraš troduplo više da radiš kako bi se pokazala neka vidljivost tvojih rezultata u tom smislu. Tako da, mislim, ima svoje prednosti i mane. A da li vas više napadaju kada neku vest kada napravite? Napadaju po političkoj osnovi ili po tome što je vest, na primjer, to abortus, pa se javi grupa koja je protiv za abortus, pa znači da li je u vezi sa vešću ili u vezi sa politikom kada vas napadaju? Konkretno. Ma sa politikom, mislim, ti si navela primjer, vi ste imali abortus, to su, mislim, jasno ljudi koji su ti uništavaš nečiji život, da ne prelazimo u drugu temu ove emisije, mi smo dobili pretnje da smo pričali o Kosovu. Kako mladi žive na Kosovu. I tačno imaš te topik teme. Migranti, Kosovo, abortus, neravnopravnost muškaraca i žena. LGBT. I evo, ja tačno znam kada treba da se objavi tako neka vest, znam sam, dobro, sad ćemo da se spremimo polako na sve ovo. Mislim, ja nisam očekivala stvarno kada smo mi objavili taj tekst da će to biti takva eksplozija, zato što je jedan najnormalniji tekst da je autor, novinar pitao prosto mlade sa Kosova kako žive na Kosovu, kakvi su sve tamo problemi i tako dalje, i tako dalje. Mi smo objavili taj tekst koji je po svim mogućim etičkim profesionalnim standardima u svakom smislu te reči i samo smo počeli da dobijamo pretnje što kao redakcija, što ja kao urednica, što on kao novinar, prijavili u NUNS-u, podneli krivičnu prijavu, tužilaštvu, ja davala izjavi i tako dalje, tako da uopšte to nema veze kakva je to vest. To ima veze sa tim ko je koliko osrećen i šta njemu smeta i kako sam se ja sad osudila da objavim vest o Kosovu. I zašto sam ja pitala baš to troje mladih ljudi na Kosovu, kako oni žive, znaš li ti ko sve živi na Kosovu, šta se tamo dešava? Pa mislim znam. Ali to nije bila tema mog teksta, kako da ti kažem. I to je sad ono što ljudi očekuju od medija i novinarstva da im plasiraju. A prosto ja mislim da takvi ljudi i postoje i da to ne treba da bude neka prepreka nama za dalji rad ili neko, mislim, ne kažem da si ti to rekla, ali mislim da prosto ljudi, pogotovo ukoliko ti plaćaš za vidljivost i sponzorisanje nekih objava i ti targetiraš ljudi širom iz Srbije i regiona, mislim, uvek se nađu relevantni sagovornici na teme, ne znam, nekih zelenih ekoloških akcija, na primjer, ukoliko se objavi neki članak, pa što vi niste sad išli to da očistite, nego ste, mislim da prosto naravno se ne može ugoditi. Da, da se takve stvari dešavaju, pogotovo kada su u pitanju ove neke osjetljivije teme i to je to targetiranje, uvek nekako uzuzimanje položaja, aha, ili ti radiš za neke tabloidne medije ili si strani plaćenik i Sorošev agent. Ako ne misliš isto kao ja protiv mene. Mislim, da, eto, ko vas financira, koje su tu pare, kako ste vi tu, mislim, to je retorika koja je ostala još od 90-ih, pa do dana današnjeg, mislim da su to neke te taktike manipulisanja. Očigledno je da ljudi žele da im se plasira ono što oni smatraju da je tačno prosto, ono što je njihovo mišljenje, što je se opet kosi sa medijskom pismenošću, zato što medijska pismenost jeste kritičko razmišljanje. Ako se tebi konstantno plasira ono što ti smatraš i što je tvoj stav, ti prosto nećeš čuti drugu stranu priče i na koji način ćeš ti moći kritički da prosto izabereš, da ne znam, naučiš nešto novo. Tako da, mi smo imali sličnu situaciju sa Kosovom, odnosno nije bilo Kosova, već su bili Albanci, gde smo mi pitali mlade iz Bujanovca, iz Preševa, na koji način, dakle, Srbe, na koji način oni sarađuju sa Albancima. Gde je jedan moj prijatelj, pošto je on odatle, njega su intervjuisali i on je rekao otvoreno i iskreno da prosto nema nikakav problem, da on dobro sarađuje
zašto ti dobro sarađuješ sa njima, oni su to. I onda imamo tako razne neke komentare ispod tog posta, tako da, mislim, ljudima se ne može ugoditi. Malo, ti si rekla 90-ih retorika, kada vam se javljaju tako ti ljudi, verovatno vidite otprilike kakvi su, jel možete da generalizujete malo, da li su to stari ili mlađi ljudi, da li je to ostalo retorika ili i mlađi razmišljaju neki tako ovako? Ti si pomenula za sadržaj za mlade, Lokal presa, pošto sam ja vodila tu kampanju. Da, mi smo imali tu česte incidente sa starijima. Dakle, mi smo mladi koji smo se okupili kako bismo širili svest o tome da u tom okrugu prosto se ne ulaže u omladinske medije. Za 2 godine čini mi se da je u tipa 10 do 12 gradova uloženo samo 2 miliona u omladinske medije, što je apsolutno ništa. 2 godine, 12 gradova, to je jako malo. I mi smo prosto pričali o tome, pozvali smo mlade da nas podrže. Svaki negativan komentar bio je od neke starije osobe, ali zaista onako tipa 50 plus, 60 plus, gde su oni pisali, recimo, bio je jedan komentar, to se dobro sećam, da mi nemamo detinjstvo zbog toga. Sad ne znam tačno kako je, ali eto, mi nemamo detinjstvo. Onda jedan moj drug je pričao o tom problemu i ljudi su ga napadali zato što on ima tako malo formalniji stav. Prosto u svemu su oni tražili tu neku grešku, nešto negativno, iako je cela naša priča i tekako pozitivna. Niti bilo koga ugrožavamo na taj način, prosto samo želimo mladima da pomognemo u tom trenutku. I naravno stižu ti tipični komentari, šta vi mislite da možete da menjate, vi ste prosto, to je veliki zalogaj za vas, kao ajde kao učite škole i to je to. Na tome se završava. Ja sam na Zoomeru imala situaciju sa stvarno ljudima koji nas prate, a to su mladi. Mislim, pošto na Zoomeru postoji raznovrstan sadržaj, pa nas prate i mladi i stariji, ali to se tačno vidi po kojoj emisiji, tekstu i tako dalje, ali generalno na društvenim mrežama, ako izuzmemo Twitter, pošto mislim da je Twitter mreža rezervisana za ove starije. Negativnost. Pa ja ne bih rekla nužno negativnost. Ja znam da... To i ne mora da bude. Ali za hrabrost definitivno treba da imaš Twitter da budeš spreman na sve. Da, jeste. Mislim, znam da svi u Twitteru pričaju kao toksičnost i tako dalje, ali ja se vrlo često informišem na Twitteru. Mislim, ili me Twitter odvede negde gde treba da me odvede. Mi smo konkretno, ako pričamo o tim pretnjama, dobijali stvarno od mladih ljudi koji su ostrašćeni. Koji su, na primjer, ili isto sa Kosova, ili su njihove porodice sa Kosova, pa su ostrašćeni zaista. Sad je samo pitanje koliko žele da čuje i da sluša i da ima neku debatu, da bude u fazonu, dobro, pročitao sam ovo, ali ja to ne mogu, ili ovako ili onako. Možeš ti da imaš lične preferencije i tako dalje, ali dobar novinski tekst je dobar novinski tekst. I to je to, nezavisno od teme prosto. Tako da smo mi imali situacije najviše sa prosto ostrašćenim mladima. Eto, mislim, kada su to ta neka prebacivanja, pretnje u pitanju, ali opet ja mislim da nije problem do tih mladih, nego do te nedostatka informisanosti, edukacije, sredina iz kojih potiču. Kad kažem sredina, mislim to, ako su iz manjeg mesta, oni tek nisu imali gde da se informišu. Mi u Beogradu imamo 1001 priliku za neformalno obrazovanje, za škole i tako dalje. Šta neko iz Bujanovca može dok ne dođe, ako dođe u Beograd na fakultet, jer je pitanje koliko ima materijalnih sredstava i tako dalje. I opet, mislim, jako mladi pravi problem da nisu oni problem, nego sistem. Kako sam ovo rekla? Bože, užas. A šta zamerate mladima? Pošto ja često vidim da mladi nisu proaktivni, znači vrlo često čekaju da im se da neko dođe da ih vuče za rukav, da ih informiše, ali iz vaše neke razgovora sa vama vidim da se vama često javljaju da su sa te strane proaktivni, tako da to može ne pije voda, mislim za neki drugi. Šta je ono što vi, ne vašim čitaocima, a i vašim čitaocima, ali globalno mladima oko vas, nekim prijateljima, šta je ono na čemu bi mogli da porade? Pa evo, ja bih sada kritikovala svoje prijatelje koji apsolutno nisu proaktivni, iako su moji prijatelji. Tako da ima mladih koji su jako proaktivni, koji prosto žele da se uključe, žele da se bave nečim i žele promenu, ali opet postoji jako veliki broj, jako velika grupa mladih koje prosto
šta se to mene tiče? Moj glas ništa neće da Moj glas promeni. ništa neće da promeni. Ja, Bože Jovana, kako tebe to više nije smorilo. Prosto jedna jako pasivna grupa ljudi. Što je to? Šta je problem? Pa da se ne vraćamo opet na edukaciju i na to kako se zapravo društvo, država, sistem obraća tim mladima. Mislim, ja nemam previše dužem na ovu temu, pa možda više, ja ne zameram ništa mladima. Ja mislim da mladi nisu problem. Ja mislim da je problem odrastanje, obrazovanje, edukacije, nedostatak svega. I kada je nedostatak seksualnog obrazovanja u školama, nedostatak medijske pismenosti u školama, ne znam, ovaj kapitalistički sistem u kome živimo, pa roditelji nisu sa njima, ne zato što ne žele, nego što moraju da se rađe. Ali ti kao možda se informišeš samo o tome, imaš toliko informacija, internet, onako možeš da... Dobro, i evo, saznaćeš preko Facebooka i Instagrama sa 17 različitih portala. I saznaćeš nešto sa Zumbera, Mingla, Blica, Informera, Pinka, N1. Kome ćeš da veruješ i zašto? Teško, možda ćeš da pročitaš sve te... Imaš, ili ćeš da gledaš tu grupu Informer, Pink, ili ćeš da gledaš ovo, baš ne verujem da će svi da idu na te mreže. Da, a što je najstrašnije, A još rekli da ne čitaju te medije, nego mlade. Pa, ali recimo, mi smo radili jednu anketu pre početka realizacije našeg projekta, gde smo pitali mlade šta vi čitate, koje medije vi čitate. Kao, izvini, molim te, niko ne sluša cecu, a ono, bude 100.000. Upravo, najčitaniji portal bio je Blic. Mladih, kod mladih. Kod mladih, apsolutno. Zašto? Zato što Blic ima najjače oglašavanje, zato što je Blic svuda, zato što Blic čita tvoja mama, tetka, tata, tvoja okolina. Oni tebi to šalju link neke... Zato što ima različiti sadržaj, znaš. Da. Će mladi informisati se tome šta se desilo sa sportom. Sport je čitan. To su sve te strategije, znaš, stvarno otići će ljudi na Blic, informisat će se prosto. I na B92, eto, zbog sporta. Mislim, ja ne znam kad sam poslednji put ušla na portal B92, ali znam da, ne znam, evo, svi muškarci u mojoj okolini, da sad budemo sklona generalizaciji, će se o tome informisati. Ja čitam novine, ja ih okrenem pozadnji, da okrenem čitam. Nikad nisam čitam počeo. Da, pa, mislim, da, tako da, stvarno nije čudno, mislim, meni da uđeš u telefon kad spremam za emisije, to je pakao da ne pomisliš da radim za neki normalan medij, jer ja sam na Informeru, u Kuriru, Blicu, non stop, da vidim čime nas to sve truje. Mislim, i s druge strane, što se sve dešava sa nekim drugim temama kojima se bavim, pošto sam i u grupi novinarka protiv nasilja prema ženama, i onda kada radiš analizu medijskog izveštavanja o nasilju prema ženama, to je tek ono degradacija i trovanje i toksičnost, da je toliko kršenje svih mogućih kodeksa i parametara da je to nevjerovatno. A opet recimo, evo sada su aktuelne Telegram grupe o kojima mainstream mediji izveštavaju kao nešto jako loše, kako je to degradirajuće za žene. Recimo, nedelju dana pre toga, taj isti medij je degradirao neku drugu ženu. Da li je to poznata ličnost, da li je to možda žrtva nekog seksualnog nasilja, da li je to Milena Radulović ili... Da, ako nisam promašila prezime, prosto jedna ogromna kontradiktornost. Dakle, prosto šta je aktuelno u tom trenutku, oni to pišu. Bukvalno ih zamišljam kao neke, ne znam, ovčice i kao gde je aktuelno, idemo tamo, pa idemo tamo, pa idemo tamo. Prosto ne postoji nijedan princip. Nijedan uređivačka politika prosto ne postoji. Meni su zapravo mediji, kako pričamo o pasivnosti mladih, nisu mladi pasivni, ti mediji su pasivni. Jer će taj voditeljka, novinarka, danas napadamo neku ženu koja je obukla kratku suknju i silovana, pa je ona kriva, ali sledeće nedelje, ja Bože, Telegram grupa, ja kako užasno. Oni sami ne plasiraju medijsku pismenost, kritičko mišljenje, ne promišljaju, ne edukuju, nemaju edukativnu komponentu, ni jedan medij u našoj zemlji nema edukativnu komponentu i nisu mladi pasivni. Nego sve oko njih je pasivno. Samo se izveštava. Znači, ja mislim da se ne informiše i ne edukuje, samo se izveštava. To je aktuelno. Pa dobro, ja mislim da su to to što ste vi rekli, to su dvostruki aršini tih medija koji jure za profitom, u smislu to ne postoji odgovornost za javno izgovorenu reč zato što REM i ostale institucije koje bi trebalo da rade nešto u smislu ne rade ništa, mislim kad treba da reaguje, ne znam, poverenik, poverenica, koliko su oni zatrpani za to, mislim, konkretno kada se priča o mladima, mislim da je tu jedan od najvećih problema ta zaštita privatnosti i ličnih podataka u smislu ne znam da li u konkretnom slučaju treba staviti inicijale nekog mladog, šta je ta mlada osoba,
osoba uradila i tako. Mislim da je to povezano i sa digitalnim nasiljem na mrežama, zašto su mladi skeptični kad se radi o tome i sve. A to da li im treba nešto zameriti, konkretno, na primjer, kada se radi mladima u mom društvu, u manjim lokalnim sredinama koje možda nisu toliko proaktivni kao mladi koji imaju mogućnost da se uključe u neke aktivističke poduhvate, da, ja bi to u direktnoj liniji povezala sa tim postojanjem prilika za mlade u tim zajednicama u smislu to što ona rekla, kakav je kvalitet građanskog vaspitanja u osnovnim i srednjim školama, da li postoje saveti za mlade, šta oni rade, da li postoje udruženja za mlade, mislim šta rade omladinski radnici i radnice i taj teret ne možemo prebaciti samo na mladu osobu koja živi u nekom mestu 100 km od Beograda u tom smislu. Pa dobro, mislim da treba postati neki bunt kod mladih i ta proaktivnost meni to glavno reči, jer dosta vidite kao devojke, sve se isto obuče, sve isto izgledaju. Ko će da mu odgovori? Gazi emisiju, prekidaj ovo. Ne, ali često vidim to i kako se zove... Ali muškarci ste različiti, dobro. Da, muškarci jadni. Čula sam skoro dobre izraz, jedno čekam da ova osoba koja sluša emisiju čuje to. Mi muškarci smo prokleti, jer ako jeste, vama je najgore. Prosto vama je stvarno najgore, a i ti si čak napravio jedan propust u najavi emisije, rekao si i mladi treba da budu heroji, mladi treba da budu i heroine, jer imaš i 3 gošće ovde. I osnivačice. I osnivačice, i urednice, i novinarke. Ja mislim da, ne znam zapravo šta si htjela da nas pitaš, samo ne... Pa nije završio. Da, nije završio, uzbudila smo ga. Mnogo skočila. Pa ne, zato što vi pričate, ti kažeš da su mladi proaktivni, a ja baš vidim da nisu. I to često se ističe i Stefan i pričali smo da uglavnom su sede, su pasivni. Kako to, ako oko nas toliko sranja, kako da oni ne ostaje taj bunt da skoči, da reši, hoće da promene? Pa pričali smo o strahu. To je strah. Ko će da ih zaštiti? Pa kako onda čutiš i ništa ne radiš, mislim šta? Pa ne, evo, onda imamo mlade osobe koje osnivaju neke medije, vode i okupljaju mladi ljudi, pružaju nam mentorsku, emotivnu podršku i kažu, mi možemo nešto da radimo, da promenimo, da pokušamo nešto da uradimo. Ja nisam nijednog trenutka rekla da su mladi proaktivni, ali sam rekla da nisu oni ti koji su pasivni, a i da postoji taj strah i nemogućnost gde se i kome obratiti. To je onda kada smo pričali o tome da li se nama neko javlja da piše za nas i to je ona floskula. Znači ti misliš da je sistem problem i da je sistem pasivan? Apsolutno. Pa i nepoznavanje toga ko... Ali kako će onda sistem se promeni ako niko iznutra ne krene? Ko će da promeni? Taj sistem neće samo da se promeni, mora neko da ustane da ga promeni. Pa dobro, mislim, ne možemo idealizovati cijelu ovu situaciju. Mislim, ja se slažem, ali ako svi kukamo, sistem je loš, ko će taj sistem da promeni? To je samo kako ćemo to da promenimo. Pa da, ja mislim da, ne da mislim, nego sve statistike pokazuju to da postoje prosto mladi koji su poučeni iskustvom nekih starijih generacija i koji prosto su digli ruke i smatraju... Mislim, oni se usavršavaju za neke druge stvari, za odlazak iz zemlje, uče jezike, prosto vide sebe za par godina da žive u nekoj drugoj sredini i oni ne žele svoju energiju da troše na ovakve stvari koje smatraju da u tom smislu neće ništa promeniti. Da, mislim... A šta misliš da bi trebalo da se promeni da mladi, meni to najgora situacija bila kad sam pričao s jednom drugaricom, onda mi je rekla u fazonu razmišlja da ode, pošto je dobila preko stranke kao da li će dobiti posao i to priča s jednim drugom i taj drugi kaže, koji je sad trenutno u Beču, kaže ja sam zbog toga otišao da ne bi bio u poziciji da se to meni desi. Pa, mislim, ovo što si sad rekao je tipična situacija mene i mog društva kada se nađemo iz srednje škole ili iz moga mesta i kada pričamo ovako o nekim stvarima. Mislim da ja sam jako dosadna sa tom temom građanskog vaspitanja, mislim, i uvođenja njega kao obaveznog predmeta, mislim, ne pričam o tom konkurentskom odnosu građanske i verske nastave u tom smislu, ali prosto, ako mi sad pričamo o ovim stvarima, ovde, ti si i sam rekao da su to negde manje više isti ljudi koje ja viđam na ovim radionicama, na ovim seminarima, na ulici, na protestima. Mislim da je to jedan kao vakum tih ljudi sa jedne strane, ali sa druge strane imamo i mlade ljude koji ne razmišljaju na takav način, ali što ranijom edukacijom o tim problemima, mislim,
upoznavanje s institucijama u državi, sa omladinskim organizacijama, sa ljudskim pravima, sa principom demokratije, zašto nam je važno da izlazimo na izbore. Mislim da to buđenje što ranije svesti u tom smislu nikad nije prerano. Ukoliko je prilagođeno, koga naravno mladima prenose mentori i mentorke koje nisu tu, kao što smo rekli, da bi ispunili neki fond časova, nego su i oni imaju neku podršku u smislu konstantnog razvijanja, veština, znanja, radionicama, treninzima i tako dalje. Mislim da je ovo stvarno jedno dugoročno rešenje koje nismo nas tri ovde otkrile toplu vodu kako se to radi, ali to treba da krene da se radi u tom smislu što pre. Da, i vršnjačka edukacija je jedan vid rešenja. Prosto mlada osoba može najbolje da prenese drugoj mladoj osobi taj problem koji je ona uočila i rešenje koje ona ima u tom trenutku. Tako da, to je možda jedan vid rešenja. Pored toga, ono što sam ja videla iz nekog svog iskustva, mladima je jako bitno da im se pruži podrška. Mnogi mlade osobe imaju neke ideje, žele nešto da pokrenu, nešto svoje, samo se boje osude, boje se okoline. Prosto, kada bi im neko samo na trenutak pružio ruku, pružio podršku, oni bi to, odmah bi to ugrabili i posle bi krenuli svojim koracima. Ali eto, taj neki početni stepenik, mislim da im tu samo treba neka vrsta podstreka, kako bi oni pokrenuli nešto svoje i prosto proaktivno delovali. Ja mislim, malo prije mi ti rekla jednu zanimljivu stvar. Naša deformacija, mislim, društva da dosta se ljudi fokusiraju na loše stvari, na negativnosti. Mislim da nam treba to jedan korak i da nam trebaju primjer dobre prakse da je to moguće, jer to je ono što nama jako fali, to trebaju mladi da pruže drugima, jer ti ćeš da uradiš kao 5 dobre stvari će ti se dese, a ti ćeš da kažeš jednu stvar koja ti se loše desila i to je nama, mislim da baš na tome treba se potencira i upravo malo pre kad smo pričali, mediji tradicionalni uglavnom stavljaju primjere loše prakse, kao kako neki mladi, a mi pravimo dobre primjere dobre prakse. Mislim da bi to trebali mnogo više da radimo, jer ljudi kada vide da je mislim, jako je nezgodno, ti si u okruženju, ako si pogotovo u malom okruženju. Dosta je nezgodno oko tebe, nema para, nema posla, nema nešto, onda se ti stopiš sa okolinom i ljudi ne vide da može bolje. Onda mislim da treba da se potencira na tome da je neko iz mesta uspeo, da je uspod mladi kako je uspeo i to im neko daje možda svetli primjer dobre prakse i neku kao tačku da oni vidi. Tako je, dakle, ja dolazim iz Niša i kada sam pokretala Youth Vibes, ja sam zapravo imala svog mentora, inače mog profesora srpskog jezika, koji mi je bio vetar u leđa. Sarađivala sam, to jest u tom trenutku sam se našla na jednoj konferenciji medija, gde sam se toliko bojala da iznesem tu svoju ideju. Prosto nisam znala, u tom trenutku u mojoj glavi je bilo doći će neki novinar i reći će mi ajde dete, molim te, kao šta to radiš, ti hoćeš da pokreneš portal. Ja sam mislila da će tako reagovati novinari. Međutim, našla sam ljude koji su zapravo videli tu hrabrost u meni i videli su jedan veliki pomak i znači da mlada osoba želi nešto da pokrene. Dakle, nema potrebe više da oni teraju mlade, već sada mladi žele sami. Naravno su me odmah podržali i prosto u narednih 2-3 meseca ja sam imala gomilu mentora, novinara, da li su to freelanceri, da li imaju ovako svoje portale gde rade, koji su sarađivali sa nama, vršili edukaciju sa nama i zaista pomoću njih sam puno toga naučila i verujem da bez njih na samom početku verovatno ili ne bih bila sada u ovom trenutku ovde ili bih možda preradno odustala jer bih se bojala da eto, možda to što ja mislim je preveliki zalogaj, možda moje okruženje neće to prihvatiti, pogotovo mladi koji jako mogu brzo da osude nekoga. Prosto, eto, jedan mali podstrek u tom trenutku doveo do toga da, eto, mi sada 3 godine radimo bukvalno bez prestanka. Ali to je dobro stvar što si ti napravila prvi korak. Jeste, da. Budete svi kao ja. Znaš, ti podržan, moraš ti da imaš taj prvi. Da, ali strah je postoje sve vreme. Svako ima strah da mislim. Apsolutno. Kada slušaš ove velike muzičare kad imaju koncerti, oni imaju strah. Uvijek svi imaju strah. To je ovdje dobra stvar, kažu da je to dobra sada. To znači da mi je stalo. Da. Šta bi ti rekla za korak i za podršku, šta je na početku bitno mladoj osobi? Da li da ona napravi korak ili da je neko kaže da je moguće? Kako bi ti...
Mislim da se u mladoj osobi i krije ta neka možda neispoljena hrabrost da uradi nešto, ali da je definitivno potreban taj vetar u leđa u smislu barem nekog fundamentalnog poznavanja toga na koga on može da se osloni, da li u svojoj sredini ili kada govorimo na nacionalnom nivou i ko je u stvari zakonom i ustavom dužan da stane, mislim, i da radi svoj posao u tom smislu. I mislim da mlade pokreću te neke inspirativne priče uspešnih mladih ljudi, ali sa druge strane ne treba otići ni u tu krajnost toga šta je on uspeo, a ja nisam, jer mislim, uvek kažem da nisu svi mladi i geniji i sportisti i kada se nam, ne znam, pogleda medijska slika i društvene mreže Ministarstva omladine i sporta, koliko su u stvari zastupljeniji mladi sportisti nego mladi generalno i koliko se više o njima izveštava, tako da, ok, možda su sportisti mladi, ali nisu svi mladi predodređeni da naprave nešto tako u tom smislu. Eto, ne znam više šta se pitaju, ja ovdje pričam. Mi smo ovdje se svega dotakli. Možemo polako završavamo, ako se slažete. Šta biste izdvojili kao jedan veliki problem koji vi vidite i koje su potencijalno dva rešenja za taj problem? Problem mladih i medija ili... Može mladih i medija i mladih samo generalno. To je dosta široko. Da, baš si mi sad kuvalio kotku. Pa ne znam, ja opet se vraćam na to... Nek bude tvoje mladi mediji, samo tvoje. Da, nedostatak edukacije i podrške. Ja stvarno sam sada ovom svom radu otkrila i kada si ti spomenula koliko je tebi bilo značajno na početku karijere da te neko podržava, ja osvešćujem koliko i na početku moje karijere bilo značajno da imam tu neku podršku, a da nisam bila ni svesna mislim, konkretno meni je prva mentorka bila Jovana Gligorijević, pomoćnica urednika Vremena i zbog koje ja postojim ovde i onda se na to baziram i u ovom radu, a to je da ti pružiš podršku nekom drugom i ovo što si ti rekla, svako ima nešto u sebi, samo hajde da mu damo priliku, da otkrito, da mu kažemo ajde, evo ti, uradi to, pa ću ja da ti pomognem. To su rešenja. To je rešenje, samo kao daj mu prostora i daj mu podršku. I to je to. A problem je, rekao sam, nedostatak je edukacije, zašto nisu krivi mladi, nego prosto to država u kojoj živimo i kao to needukovanost. Mislim da mladi, podvlačim da mladi nisu pasivni, nego samo im niko nije rekao da mogu da budu aktivni. To je to. Pa ne treba niko ti kaže da budeš aktivan, sam treba znaš da budeš aktivan. Ali na koji način? Ja se slažem s tom da edukacija je bitna, ali mislim da mladi moraju sami da traže informacije. Ne, imaš milion informacija. Naći će oni informacije, ali neće svaka osoba tek tako osnovati portal sa 16 godina. Ne, mislim ja da treba da osnoveš portal. Meni je ono kao edukacija u smislu da kad dođeš u prodavnicu nekom da se javiš da budeš ljubazan. Znaš, ne moraš da budeš ti neke epohalne velike stvari da radiš, nego da budeš edukovan za neke najmanje stvari, znaš, kao možda ti budeš i, ne mora sad da bude svako preduzetnik, vlasnik nečega, nego da bude jednostavno edukovana, pristojna osoba, ono kao da se ponaša kako treba. Meni to je edukacija, meni je širok pojam edukacija, znaš, kao da naučiš nešto, da ne bude ono kao učio si sam u srednjoj školi na fakultetu i to je to i stao se. Pa dobro, jasno, ali sad izvini, neću da širim priču, ali malo pričamo iz privilegovane pozicije, znaš. Nije baš svaka mlada osoba, nema pristup svim informacijama, obrazovanju, sistemu i tako dalje. Znaš, ako si ti... Dobro, ali imaš internet. Nemaš, ako si mlada Romkinja iz sela kod Leskovca od 16 godina, ti nemaš ni toplu vodu, kamo li internet? Da, i sada smo videli da nisu. Pričamo iz privilegovane pozicije jako. Ja sad mogu da kažem da, ovo je super, imam 24 godine, uredila sam portala, završila fakultet, radim, mogu da osuđujem, kako se ti ne interesuješ sad za politiku, sedi sa svojim društvom, ili da pričam, jel Bože, vidi šta ovi pričaju i tako dalje, nije to poenta. Poenta je prvo osvestiti privilegovanu poziciju s koje ti pričaš. Jeste, super, ja sa svojim radom došla do ovde gde jesam danas, ali ja sam dete srednje klase i jesam iz malog grada, ali sam došla u Beograd i imala sam koliko toliko novca da se finansiram, da završavam to školovanje i tako dalje i tako dalje. I onda se uvek vraćamo na to osvešćivati koliko si ti privilegovani poziciji. I nisu mladi pasivni, nego mladi nemaju dovoljno ili edukacije ili
prostora negde da dobiju sve to i to vidiš kada počneš da radiš sa mladima. To zaista viš kada počneš da radiš sa mladima, jer ja ću otići u neko selo kod Leskovca da držim ili da organizujemo kamp gde ćemo skupiti 20 mladih i da odvedemo na Kopaonik. I sad njih uvek da dođu. Mi smo imali situaciju da nama jedna od super učesnica otkaže. Kao, što? Kao što se desilo? Ti shvatiš da ona nema para za autobusku kartu. Ona hoće da se edukuje, ona nema kako da se edukuje. Ona želi, ali nema kako. I onda se uvek vraćamo na osvešćivanje privilegovane pozicije u kojoj smo danas. I zašto ja nisam na RTS-u, ali isto tako zašto sada tebi neka klinka iz siromašnog mesta koja je neobrazovana nije ovde. I tako idemo u krug, i idemo u krug, i idemo u krug stalno. I to smo videli sada kada smo prešli na online režim školovanja, kada smo prosto država je dodeljivala tablet računare zato što mnogi nisu imali. Kada smo shvatili zapravo koliko nema internet ili kompjuter. Ono što je nama bilo normalno, što je redovno, prosto svakodnevnica, za nekog je to luksus. I to je jako veliki problem. I koji je najveći problem kod mladih? Po mom mišljenju, ja bih se usaglasila sa tobom, mlade osobe počinju da grade sebe kao ličnost bukvalno od osnovne škole, od srednje škole, nebitno kako želi, ali nama je obrazovni sistem jako zastareo. Eto, dakle, u jednom momentu samo mi smo prešli na online i shvatili smo da zapravo ne može online kod nas. Prosto nije bilo moguće u trenutku. Onda smo imali, ne znam, TV, možda neko nema TV da prati RTS Planetu. I kako ćemo onda sada? A i zašto kažem da je zastareo sistem? Zato što nas uči samo da memorišemo nešto i da to reprodukujemo, ali ne i da malo kritički sagledamo te stvari, da prosto izvučemo poentu, da postavimo pravo pitanje. Često se desi da profesor kaže, hajde kao, pitajte me nešto šta vam nije jasno, mladi ne znaju šta im nije jasno. Oni ne znaju da postave pitanje. Tako da, eto, ja bih isto krenula da je obrazovni sistem je zapravo glavni problem, ali kako to da se reši? Pa upravo tako, dakle, rešavamo uzrok problema, a ne posledice. A uzrok je obrazovni sistem. Slažila bih se sa njima u tom smislu, kada se govori o kvalitetu formalnog obrazovanja, sa druge strane, ajde, to što oni, mislim, ne znam šta bih još dodala, možda tu neku hiperprodukciju sadržaja i to kako oni da kritički promišljaju šta je to što dolazi do njih, da se ne ponavljam već i kada se radi o sadržajima za mlade i ono pitanje koje si nam postavio s početka, da li su mladi zastupljeni u medijima, koliko i kakav je to sadržaj, pustite mlade, otvorite, mislim, baš sam gledala nedavno ovaj Agelas podcast kada je bio Jovan Medović, kada je čovjek rekao, mislim, kao, mi znamo kako se ljudi zapošljavaju u RTS-u i šta jedna mlada osoba treba da radi, koliko je ona privilegovana, što je uopšte došla tu i koliko ona sebe mora da da i godine i znanje da bi u stvari bila jedan od 10 miliona koji je uspeo u nečemu takvom. Tako da u tom smislu prostora za mlade, ali i možda i fizičkog prostora za mlade, eto, pošto smo pomenuli te manje lokalne zajednice, u smislu toga da, ne znam, oni mladi imaju negdje da se okupljaju u smislu, ne znam, Doma kulture ili nekih lokalnih omladinskih klubova u tom smislu, pa što će uz ovo obrazovanje možda doprineti ovom rešenju ovog problema. A mislim da polako se menjaju neke stvari. Vidim da čini se su to bile razmišljenja i principe neke starih generacija. Mislim da koliko se krećem sa mladima, da nekako postoji velika mogućnost da će se to promeniti, da su ljudi sve više svesni s toga i da se krećemo u dobrom smeru. Sad koliko će to brzo moći da se desi, to je problem, ali vidim da ima velikog pomaka i zbog toga mi je baš drago, jer nailazim na razne mlade osobe i mnogo je drugačije razmišljanje nego nekih ranijih generacija, tako da to mi baš daje onako veliki, što bi vi ste rekli, vetroleđe da će biti cool, samo treba mi još malo više da poguramo. Devojke, hvala vam puno na gostovanju, na ovim odgovorima, prilično je bilo informativno, zanimljivo. Nadam se da ćemo se vidjeti opet nekom prilikom. Hvala još jednom. Hvala tebi što si nas zvao. Vama, dragi gledalci, hvala na pažnji i do sledećeg gledanja i slušanja želim da postanete heroji svojih priča. Doviđenja.